Jutros ovde u Nici francusko tužilaštvo za terorizam uhapsilo je dve osobe, ženu i čoveka, za koje se sumnja da su pomogli čoveku koji je izvršio napad u četvrtak uveče, Muhamedu Bulelu. Otkrivena je SMS poruka koju je Bulel poslao nekome od njih dvoje na nepersonalizovani broj, dakle na broj koji je imao prepaid karticu, u kojoj Bulel kaže: "Nabavio sam sve što mi treba za sutra." Francuski ministar unutrašnjih poslova Bernard Cazeneuve izjavio je da je poruka poslata dan pre napada i da je očigledno da je Bulel radikalizovan u vrlo kratkom roku, što posebno brine francusku policiju, jer ako terorističke grupe mogu tako brzo da nađu ljude koje mogu da vrbuju, Francuska ima razloga da se pribojava novih napada. Dakle, i za tužilaštvo za terorizam i za policiju ključno je da se otkriju svi Bulelovi kontakti. Sloboda, jednakost i bratstvo na delu. Ali šta je sa sigurnošću? Filip, sa kojim smo razgovarali u centru Nice, smatra da je reč sigurnost trenutno važnija od tri odrednice Francuske republike. Ja sam mali građanin, mi smo mali, a političari su veliki i samo pričaju. Odgovornost što nismo zaštićeni snosi politika. Ipak većina stanovnika Nice veruje da malo toga može da se učini da bi se sprečili napadi terorista. Išla sam da dam krv. Mladi su pozvani u građanske službe koje pomažu preživelima. Mislim da se samo tako možemo boriti. Fotograf lista Paris Match, Nikola Kenel, opisuje nam kako je bilo u trenucima posle pokolja kada je stigao na promenadu. Krv je bila svuda, mrtvi, čuo sam jau. Žalosno je bilo što su neke novine posle bez skrupula objavile neke jezive fotografije. Za moju porodicu te noći dogodilo se čudo, jer bili smo na licu mesta kada se sve izdešavalo. Video sam kamion i vozača, video sam ljude koji su leteli od udara kamiona. Sada kada šetam ovom ulicom i vidim sve ovo, ne mogu a da ne pomislim da se i nama moglo isto dogoditi. Smrtnost je skoro dodirnula. Policija za sada, nažalost, nije identifikovala 16 od 84 ubijenih, a probleme sa identifikacijom imaju i u bolnicama. Od njih 85, 29 je na intenzivnoj nezi, uključujući i jedno dete. Ministarstvo pravde je zaduženo za identifikaciju žrtava. U ovom momentu samo za jednu povređenu osobu nismo utvrdili identitet, ali o ovom pitanju čekamo da se oglasi tužilac. Troje nemačkih učenika vode se kao nestali. Identifikacija DNK analizom daće odgovore. Paradoksalno je da je prva žrtva na kojoj je kamion naleteo u svojoj cik-cak vožnji kroz ljude bila Fatima Šarihi, muslimanka.